ovo je već četvrta godina za redom da imamo ovu mini trku i želili smo da promovišemo sport kod naših najmlađih i da im pokažemo koliko je sport važan. S jedne strane, to je bio naš cilj, a sa druge strane je želja baš tih malih. To smo videli danas ovde, jedna mama nam je rekla, mnogo je lepo. Što ste nam dali priliku da se oni malo takmiče, s obzirom da nismo dorasli, ja? Još uvek velikim trkama. Tako da smo baš pogodili i mogu da vam kažem, za ove 4 godine, svake godine imamo sve više i više dece. To je već sad postalo tradicija da eto u okviru Beogradskog maratona i mi imamo našu mini trku. I ono što je važno, oni ovde se fotografišu u ramu, to im ostaje zauvek kao uspomena i onda već sledeće godine dolaze opet i ko zna, možda za koju godinu će postati maratonci. Koliko dece smo danas imali na ovoj dečijoj trci? Jo, ja više ne mogu tu da izbrojim, ali prošlo ih je sigurno 100-tinjak, ali kažem svake godine se taj broj uvećava. Delili smo balone, delili smo slatkiše, bananice, svašta što oni vole. Zašto je vama kao porodici važno da se deca bave sportom? U vrijeme interneta, digitalnih tehnologija, igrica i svega ostalog, čini mi se da je malo zapostavljen zdrav život. Imamo ovde jednu malu šampionku koja je otrčala ovu malu dečiju trku uz želju da trči i kasnije kad poraste sa mamom, tako da jako smo zadovoljni i usmeravamo decu u tom pravcu. Bitno je za zdravlje i da vide da ima i nešto drugo sem kompjutora i mobilnih telefona. One se bave odbojkom, treniraju odbojku, a sad smo došli da podržimo tatu, pošto nam tata učestvuje u ovoj trci. Koji vam je omiljeni sport i ko vam je omiljeni sportista? Atletika Ivana Španović. Košarka Nikola Jokić. Penja Đileva, baš omiljena sportista. Kaži mi, ko je tebi omiljeni sportista? Tenis i Novak Đoković. Koji se put već takmičiš na Alo dečiji trci? Super, ovo mi je četvrti put da sam na trci, ovo mi je brat i ovo mi je prvi put da sam stigla druga na trku.